Rade Drajinac, pesnik i domovina. O zemljo moja, majko svih mojih ideala, neka bude volja tvoja. Ali ti možda nisi znala, sem što si me rodila, da mi ništa drugo nisi dala. Izvesno, apostoli su zato da jedu korenje, a ja bih sresniji bio da sam ostao nem, da čuvam rodnu goru. Ali narodu ne donose spasenje oni koji izmišljaju sistem, već oni koji zemlju oru. No čemu prepirka ta i večite lekcije odraslom detetu? Možda i nisam tvoj, pošto moja duša sva pripada celom svetu.